Ajde, palac. Baci like. Okačite Lunu sa slikom baci like na svim mojim profilima mogućim. Hoćemo zajedno, srce moje, dođi, ja ođi, što si ukočena za liko sad je. Kao na pikniku. Tako ono ovako, a što si skinuo bubicu? Je, bubicu. Baci. Odmah ovdje. A ovdje? Ne, bubicu stavi to, a... Da se ne. Treba se čuje da gledoci čuju šta pričamo, šta mi... Znao čega sam skinuo. E, bravo. Isto ga. Može, idemo. Cijel dan mi je muka. Uzim se na ovo žuto pilence. Dobro. I kao nešto je pokazuješ... Žuto pilence. Ajde. A, zaljubljeni, ajmo. Ajde. Čekaj, da se mi je drugačije. Ovako. Žuto pilence, malo žuto pilence. Žuto malo pilence. Pa da. Ajde. Kako ćemo? Može, idemo. Ok, ti, mi se uvijek smijemo ko retardi. Pa da. Kao, bujci. Pa smijej se što se mrštiš. Ma, Marko, nema, ne. Svaki put, na svakom snikanju mi je lupo jaja od čela. Šta je još, ajde? Možemo ovo. I šta s tim? Dobri, Brendo, ne znam koji. Ne znam, daj nešto, ajde. Znaš kako? Jaja oboje. Kaj se ka meni, ti si u tu ostanoš onako zagrljeni od pozadnje, da zagrliš. Srce moje, dođi da te grlim. Ti bi mogla da u onoj pozi kao što si ona bila, da legneš onako. Pa malo bila sam već. Čekaj, ne može to. Evo kako? Ja sam smislio samo još jedno. Ne, nego da izdužiš kompletno da si... Ovo sam. Jel ovo je ovde? Mali zeka. Mali zeka. Možda ne roze tamo. Kako ja sedim. Šta? Okej. Da znamo koji zeka je. Pa, još mi za stomak, kora sam trudna. Happy family. Može, idemo. A kako hoćeš? E sad ti pogledaj ka njemu. To, bravo. A nemoj mi te, ne volim ja to kad nije spontan. Ajde. A to ko na venčanju iz. Pa, kada se venčavate na uskršnjem ostrovu? Malo sam neprirodan ovako. Malo sam se nagnuo, a možda bolje ovako nešto. Možemo mi bar jednu zadnjičku da vidimo? Šta kad je mogo bre, možemo da je. Ovako ću.
Mogu uši da joj stavim kao zeka, Uskrs. Ne. Ne, ne. Ajde. Okej, ajmo. Ovo su stavili tako. Ajmo još jedno. Ko je pustio? Ali se polibimo jedno. Sad ćemo. E, isprobava to? Ne, isprobavam ovdje ne. Blic. Zato što je senka malo tako. A, baca senku od sunca ovako. Mm. Ili da se vratiš možda glavom nazad, Marko. Ja sam se jednu posu da misli kad u jednu posu sam. Ne! Ne sviđam se košulje sa smogukom, to je nikad. Vidio sam se. Ubi me ova trava. Mm-hmm. Ajmo ovako ću. Ajmo sad jedan poljupčić. Aaaa! Čekaj, čuo sam. Ajde. Tako, ostani. Ajmo još jedno. Poljupčić. Dobro, to je to. Sad ću samo kratko. Luna i Savo. Ajde, ja mogu samo, ne mogu više ubiti. Ne mogu ja samo kratko jednu pozu. Ne možeš dok ja ne završim. Ajde, sad ću završiti, pa ćemo da... Marko. Rekaj da nešto, nisam čuo do kraja. Da pustiš. Da, vide se. Vidi se ovaj u sredinu, da, dobro. To gleda iz produkcije neko? Pa neko iz sa Pinkera. Aha, čuo sam žena nekako sad. Neko daje, upute. Ne znam što ga niš doveli ovdje da pričale.
Honey bun. Da. Top peanuts. Robara. Ajde. Možete mene samo jednu sliku?